Samo si klik. Danas smo obavili razgovore sa poslodavcem, imali smo tu informaciju da došlo je do problema oko proizvodnje, da jednostavno su uveli dvosmjenski rad po 12 časova, to sve znate što je bilo. Od juče je, znači, poslodavac iskomunicirao sa zaposlenima da od 27. nedelje, tačnije od ponedeljka 5. jula, se uvodi 8-časovno radno vreme. Dati su dodatni bonusi jer ovdje je došlo do probleme zbog velikog apsentizma. Znači, veliko je odsutnost radnika, tako da određeni broj kolega koji sad rade su pod velikim pritiskom, jer definitivno kad je veliki broj apsentizma, znači odsutnost radnika na poslu, oni koji su tu rade previše. Očekujemo da će poslodavac sa ovim dodatnim bonusima, i ovim putem pozivamo radnike da kad se vratimo sad u 8-časovno radno vreme, da svi dođemo da radimo, jer nije korektno ako pojedini radnici izgaraju na poslu, a drugi jednostavno, svesni smo da je 12 sati težak rad, da jednostavno ne mogu da izdrže, ali ovdje je teško i ovim kolegama koji sad radi pod ovakvim uslovima. Ono što očekujemo od poslodavca jeste da poštuje pozitivne propise Republike Srbije, i samim tim veliki problem nastaje da mi kao predstavnici sindikata smo razgovarali sa poslodavcem, ali da bismo mogli da postignemo nešto više, mi moramo da imamo 15% članstva da bismo imali reprezentativnost, jer samo ko ima 15% od ukupnog broja zaposlenih je reprezentativan sindikat, i onda imamo pravo da sednemo, da utvrđimo reprezentativnost i da krenemo u kolektivno pregovaranje. Kolektivnim ugovorom može da se dobije, znači, bolja prava, jer samo kolektivni ugovor je taj dokumenat koji daje veća prava radnicima nego što poslodavac pravilnikom o radu može da da. Ovdje smo, znači, imali te razgovore, informisani smo od strane poslodavca i nadamo se da će od ponedeljka da bude bolja situacija, da će da se steknu bolje uslovi za proizvodnju u samoj kompaniji. Da li se oglasila? Poslodavac je već prekršio zakon o radu, inspekcija rekla svoje, šta hoće? Da, poslodavac je, znači, prekršio, njemu se piše prekršajna mera. Ovdje je sad važno da se poslodavac vrati u 8-časovno radno vreme, jer 8 sati je radno vreme. Vi imate mogućnost raditi i 8 sati prekovremenog, a ne ovo što su radili po 12 sati, 5 dana, 6 dana i ostalo. To očekujemo od poslodavca, da poštuje pozitivne propise i da radi, znači, 8-časovno radno vreme. Gospodine Markoviću, da li su po naredbi inspekcije vratili 8-časovno radno vreme? Pa to stvarno ne bi mogao da vam kažem, jer ja mislim da oni će da popiju, znači, tu prekršajnu prijavu, ali ne znam da li je to zbog radnika, da li je zbog inspekcije, da li je zbog dolaska sindikata. Činjenica da je poslodavac od juče iskomunicirao radnicima da od ponedeljka kreću u 8-časovno radno vreme. Šta su vama rekli tokom razgovora? Pa jednostavno, problem je nastao zato što je kasno stigla porudžbina i jednostavno su morali da kaže da sprovedu to vreme. Svesni su situacije da krše pozitivne propise. Mi smo ih isto upozorili da i dalje postoji, ako i dalje krše pozitivne propise, da će inspekcijski nadzor da bude i da će jednostavno inspekcija rada da radi u skladu sa pozitivnim propisima Republike Srbije. Da li je tačno, da li ste vi čuli pre svega od predsjednika sindikata Marka, da je navodno 800 ljudi, kada se objavio na raspored, otišlo na bolovanje? Pa ja nemam te podatke, ne znam, Marko, da li je to 800? Da je 900 i nešto, što bih rekao. Apsentizam je oko 900. Trenutno je, po podacima koje nam je prenela HR menadžerka, oko 900 čoveka na bolovanju. A koliko ukupno radi? Pa ne, preko 4000. Ne, preko 4000. Preko 4000 sigurno. I vi mislite, Marko, da je to direktna posljedica onakvog rasporeda? Pa ne, ne može niko da tvrdi da je direktna posljedica. Da li će vama biti isplaćen taj prekovremeni rad? Da, uvećan za 1,26%, za 26% bit ću. Da se razumemo, poslodavac jeste donio zakonitu odluku
o prekovremenom radu. Član 53 Zakona o radu govori sledeće, da poslodavac može doneti odluku o prekovremenom radu u slučaju da ima iznenadnu porudžbinu, da ima potrebu za ispunjenje ugovornih rokova. Naime, posle korone poslodavac je imao situaciju da je Mercedes, Daimler ili već ko njihov naručilac njihovih proizvoda zatražio isporuku bez obzira na korona zastoj. Oko 40% zaposlenih u vreme korone je bilo na plaćenom odsustvu upravo iz zdravstvenih razloga. Od tih 40% zaposlenih po izjavi njihovih današnjih menadžmenta, gospođe Jelene ili gospođice, je ostalo skoro 40% koji su prosto nisu odazvali na posao. Pojedini su otvorili bolovanje i slično i sad oni imaju ogroman problem. Taj problem je izazvao manjak broja zaposlenih i uvećenu potrebu za njihovim proizvodima. Dakle, kad poslodavac donese odluku shodno članu 53 zakona o prekovremenom radu, zaposleni je, čitam dalje zakon, dužan da radi koliko? Maksimalno 8 sati nedeljno, puta 4,32 sata mesečno. Poslodavac je zbog apstinizma značajno broja, oko trećina zaposlenih je 1000 u odnosu na 2300 često koji rade, jeste 1000 zaposlenih uvećao radno vreme na 12 sati dnevno, što je protivzakonito, što smo im ukazali danas, što su oni shvatili posle, da kažem, da li posle inspekcijskog nadzora koji je odrađen na zakonit način. U svakom slučaju oni su juče 29. doneli odluku sledeću, da se na redovno radno vreme, 8-časovno radno vreme, vraćaju od 5. jula ove godine i da uvode bonuse za zaposlene koji žele da rade subotu ili nedelju u iznosu 2950, odnosno 3000 dinara za subotu, grubo, i plus 3000 za nedelju. Naravno, zaposleni koji ne može, ne želi, nema potrebe za radom te vrste, da radi subotu ili nedelju, neće pretrpeti nikakve konsekvence. Mi kao sindikat hoćemo zaštititi zaposlene u smislu zdravlja, bezbednosti zdravlja na radu i onoga što zakon propisuje kao redovno radno vreme. Naravno da moramo poštovati potrebu poslodavca za tih prekovremenim radom, shodno zakonu i kako je već propisano. Ja sam sekretar u Samostalni sindikat Metalac Srbije. Današnji naš cilj je, osim da vratimo stvari u legalne tokove, u legalne okvire radnog vremena, i to da pokušamo doći do 15% članova ovde kako bismo reprezentativnost potvrdili, samim time stekli uslove da pregovaramo kolektivni ugovor. Kada sindikat u određenoj firmi ima reprezentativnost i ima kolektivni ugovor znate već pruža značajno ili manje značajno veća prava nego što nudi zakon. I naravno da poslodavac, znajući da ima da jednog korektnog socijalnog partnera koji se zove Samostalni sindikat Metalac Srbije, poštuje i ne ulazi u rizike ove vrste u koje je ušao pre nego što smo mi danas, da kažem, i juče poslodavac svojim odlukama uredili ovu priču. Eto ja toliko. Koliko imate vi članova u oko 300 članova 300, do sada. Danas sam podijelio oko 500 pristupnice i verujte, uglavnom je odziv vrhunski. Ja sam podijelio dva navrata, osim sam uzeo od kolega zbog slikanja, ali generalno mislim da ćemo dostići ovu reprezentativnost, mislim da ćemo kao referentan i reprezentan sindikat koji je član Evropske konfederacije, koji je član mnogih međunarodne federacije, sigurno potvrditi zaštitu interesa zaposlenih na jedan korektan način, da budemo korektni socijalni partneri, da poštujemo pravo poslodavca da organizuju firmu shodno zakonskim pozitivnim odredbama, a da zaposleni ostvaruju svoje pravo da zarađuju plate, da rade na bezbedan način u firmi i da mi, da kažem, imamo članove koji će imati zadovoljstvo svakim danom sve bolje. Neće biti lako, put je trnovit, ali mi smo spremni i zato smo danas došli, kolege i ja, naravno kolega Marko ima najveći domaći ovaj zadatak da prikupi današnje pristupnice i da ovo što smo dogovorili sa poslodavcima realizuje u narednih 6-7 dana, a najkasnije do 5. jula. Toliko. Zorane, vi ste pregovarali i sa Jurom u Beogradu, u njihovom predstavništvu, ako se ne varam. Ne. Kako je vaša ocena? A ko je mekši, uslovno rečeno, pregovarač? Predstavnici Jure ili Aptiva? Pa nije ovde u pitanju mekši pregovarač. Predstavnici Aptiva su svesni posledice zakona, dok predstavnici Jure imaju drugi problem. Oni ne poštuju zakone Republike Srbije. Jer ovde je inspekcijski nadzor odigrao svoju ulogu. Pretpostavljam da će i narednom periodu, dok u Juri imamo drugi problem. Oni kao da ne prihvataju zakone Republike Srbije pod nekim izgovorom, jer ja sam te godinu dana predsednik, da je navodno prilikom potpisivanja osnovnog ugovora njima navodno nešto obećano u Republici Srbije. Ustav
zakon i podzakonska akta mora da se poštuju. Bez obzira da li je neko obećao ili nije obećao Juri, to ne može da važi jer nije zakonski, a nije ni ustavno. Dobro, gospodine Martinoviću, šta će biti ako se sve to što ste i vi, što i vama sam naručeno, što je radnicima obećeno, ne ispuni i nastavi se? Biće opet kazni, to je poslodavac svestan, upozorenje. Pa, radnici to da nemaju ništa. Pa znate kako, mi i poslodavci i radnike, kako možete da naterate da radi u skladu sa pozitivnim propisima, kaznama? Na kraju, zadnja kazna je oduzimanje licence. To mora da znate. I to i poslodavac svestan. Tako da i oni idu, plaćanje. Prva mera je novčana kazna, druga mera novčana kazna, treća kazna je oduzimanje licence. Kad vam se uzme licenca, vi više ne možete da radite. Tako da mislim da i ova kompanija i ono što su izneli, oni su spremni da rade, spremni su da u okviru zakonskih propisa, znači, normalizuju rad u samoj kompaniji. Ovde je samo nastao jedan problem, jer određeni broj radnika, kao što je kolega pokušao da objasni, je bio na plaćenom odsustvu. Zbog korone, Mercedes je smanjio potražnju, oni su poslali određeni broj radnika na plaćeno odsustvo. Došlo je do povećanja potražnje i onda su pokušali da, zbog tog apsentizma, jer definitivno ja kao predstavnik radnika i kao čovek mogu da kažem da pod ovim uslovima neko da radi sa nametnutim ritmom 12 sati, ja ne mislim da je neko namenski uzo, možda u svakom žitu ima kukolja, ali definitivno ko može namenski fizički da radi ti 12 sati svakog dana? I mislim da je svako bolovanje opravdano, to je činjenično stanje. Kad vi odete kod doktora, ja nisam medicinski radnik, ni rukovodstvo Aptiva nije medicinski potkovano da kaže ko je bolestan, ko nije. Za koga lekar da doznaku, on je na bolovanju, tu nemamo šta da pričamo. Ali mi smo svedoci da korone u Leskovcu već duže vremena nema. Kakva korona je mogla da spreči 900 ljudi da dođe na posao? Niste shvatili, zbog korone Mercedes je naručivao manju količinu, a sad je naručena veća količina za Daimler i za klasu S. Klasa A, B, C koje se proizvodi u Aptivu u Novom Sadu, Aptiv iz Novog Sada ide na godišnji odmor, određeni broj, i to je vrlo važno da kažemo, da je poslodavac iskoristio svoju mogućnost, određeni broj ekipa, timova je doveo iz Aptiva, iz Novog Sada, iz Turske, iz Rumunije, tako da ti radnici će sad da pomažu svojim kolegama ovde da imaju, znači, proizvodnju. Znači, ovo je Daimler naručio. Daimler, da, i klasa S. Pa sve je Mercedes. Da li imate saznanja da je neko od radnika, zato što nije potpisao ugovor i prihvatio rad na 12 sati, snosio posljedice zbog toga? Ne, za sada, ono što imamo prećeno, kod nas mnoge stvari smatraju da su prećene, jer činjenično stanje, da niko nije imao posljedično stanje zbog toga što nije došao peti dan ili šestog dana, jedino što gubi, gubi bonus. To je ono što mi u ovom trenutku, jer mi pokušavamo da objasnimo svim poslodavcima i zaposlenima u Srbiji, zarada treba da bude velika. Bonusi su dobrobit koji daje poslodavac za neka dela ili izvršena. Prvo mi tražimo zaradu, a bonuse ako daju, daju. Mi ne dolazimo na posao zbog bonusa, nego zbog zarade, zbog plate. I niko nije došao ovde zbog neke slike, šoljice ili ne znam, pohvale, nego jednostavno za platu. Svi došli. A koliko je prosečna plata u Aptivu? Pa ono što mi imamo informaciju da je negde oko 44.000 dinara. Hvala.